Otvaram sedmu sednicu Odbora za zaštitu životne sredine. Želim da pozdravim naše goste, Ivana Karića, državnog sekretara u Ministarstvu zaštite životne sredine, kao i predstavnike Zelene stolice, Zvonka Damjanovića iz Građanske čitaonice Evropa, Nikolu Legića iz Udruženja reciklera Srbije i Lidiju Radulović iz Beogradskog centra za političku izuzetnost. Da li imamo kvorum? Imamo kvorum za rad i odlučivanje. Dobili ste saziv u kome sam predložio sledeći dnevni red. Informacije o radu Ministarstva zaštite životne sredine za period februar-april 2021. godine razno. Da li neko od članova odbora ima predlog za izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda? Nema, znači stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Molim vas da se izjasnite. Jednoglasno, 15 za. Zaključujem glasanje i konstatujem da je utvrđen dnevni red 7. sednice Odbora za zaštitu životne sredine. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu predlažem da usvojimo zapisnik 6. sednice Odbora koja je održana 18. marta 2021. godine. Dobili ste zapisnik mailom. Stavljam na glasanje zapisnik 2. sednice odbora. Molim vas da se izjasnite. jednoglasno. Zaključujem glasanje i konstatujem da je usvojen zapisnik 6. sednice odbora. Otvoram prvu tačku dnevnog reda. Informacije o radu Ministarstva zaštite životne sredine za period februar-april 2021. godine. Sa nama je državni sekretar gospodin Ivan Karić i molim državnog sekretara gospodina Karića da uzme reč i da nas informiše o radu ministarstva za ovaj period. Izvolite. Dobar dan, zahvaljam se predsedniku odbora, potpredsedniku odbora, poštovane narodne poslanice i narodni poslanici. Molim vas samo na početku izvinjenje u ime ministarke Vujović što nije danas sa vama ovde. Nadam se da ću ja uspeti bar delimično da nadomestim to, ali već na sledećem odboru i prilikom sledećeg izveštaja bit će sigurno sa vama. Obaveze su ovih dana takve da jednostavno danas nije bilo u mogućnosti da bude sa nama. U izveštaju koji ste dobili mogli ste da vidite koliko je bilo aktivnosti u periodu februar-mart-april 2021. godine. Ono što je naravno za Ministarstvo zaštite životne sredine najinteresantnije, dozvolite mi samo da izdvojim u delu kada i ako budete imali pitanje za ministarstvo, naravno da sam spreman da odgovorim sve što budem mogao da odgovorim ovog trenutka, ukoliko bude bilo stvari na koje ne možemo ovog trenutka da damo odgovor, rado ćemo ga dostaviti u nekom od narednih dana, u svakom slučaju pre naredne sednice odbora. Ono što je za nas najvažnije kada je u pitanju zakonodavna aktivnost jeste da zakon o klimatskim promenama, to znate i bolje od mene jer ste bili i učestvovali u donošenju tog zakona, ali to je za nas veoma važan zakon i sada nam omogućava da sve ovo o čemu pričamo poslednjih nedelja i poslednjih meseci zajedno sa Vladom Republike Srbije možemo da popravljamo stanje i kvalitet životne sredine koji
je u Srbiji. U skladu, da kažem, sa zakonom o klimatskim promenama koji možda formalno pravno ne možemo da nazovemo krovni, ali u svakom slučaju je strateški i okvirni za mnoge stvari koje će se dešavati u budućnosti. Uredba o rasporedu i korišćenju sredstava za subvencionisanje zaštićenih prirodnih dobara od nacionalnog interesa za 2021. godinu, to je ono što je bilo na vladi Republike Srbije, uredba o proglašenju različitih spomenika prirode od Slankamena, Kalemegdanskog rta, pravilnik o izmenama i dopunama o sadržaju dokumentacije koja se podnosi u zahtev za izdavanje dozvole za uvoz, izvoz i tranzit otpada. Tu je bilo u novoj ekološkoj administraciji od kada je ministarka Vujović bilo velikih promena. Nadamo se da taj trend ćemo nastaviti i da se polako uvodi red i u ovaj segment zaštite životne sredine, da tako kažem. Ono što je od tih strateških stvari za nas još važno je potpisan veliki projekat sa Kraljevinom Švedske. Kao što znate i prethodnih meseci, ovde ima i kolega iz prethodnih godina, da Kraljevina Švedska je veoma veliki donator kada je u pitanju zaštita životne sredine u Srbiji. EISP 2 smo potpisali i produžili za još 2 godine, to je program podrške infrastrukturnim projektima zaštite životne sredine. To se odnosi na velike ekološke infrastrukturne projekte. Posle ćemo u ovom drugom delu govoriti i o nekim lokalnim samoupravama pojedinačno. Svedoci ste i da u našim, ili kako da kažem, i našim i vašim opštinama i gradovima su započeti veliki ekološki infrastrukturni projekti i 2021. godina će biti i godina tih velikih projekata. Veliku zaslugu za sve to svakako ima Kraljevina Švedska. Ministarka Irena Vujović imala je i međunarodnu aktivnost u prethodna 3 meseca, veoma intenzivnu. Dozvolite mi samo da izdvojim ministra ekologije, prostornog planiranja, urbanizma Crne Gore, ambasada Republike Koreje, šef delegacije Evropske unije u Srbiji, nekoliko fondacija, možda mogu da izdvojim i šefa misije Međunarodnog monetarnog fonda za Srbiju. Svakako to je uvod u neke od načina finansiranja i realizacije projekata zaštite životne sredine u najširem kontekstu u narednom periodu. Imali smo sastanak pregovaračke grupe 27, svih sektorskih radnih grupa, to je preko 150 ljudi. Kao što znate, u prethodnim godinama smo predali pregovaračku poziciju, sada nastavljamo, izneli smo plan aktivnosti za 2021. godinu, da kažemo, finalizovali smo i nastavili koordinaciju pripreme za odgovaranje na pitanja zemalja Evropske unije u vezi sa poglavljem 27. Taj proces se zove COELA proces i mi smo već počeli da odgovaramo na pitanja pojedinih zemalja Evropske unije, što znači da su oni počeli da razmatraju pregovaračku poziciju. Taj proces će se dalje nastaviti. Ono što je veoma značajno, pripreme i dalje implementacija deklaracije iz Sofije, to je zelena agenda za Zapadni Balkan, nije, da kažem, kolokvijalno smo je svi nazvali Sofijska deklaracija, još jedan veoma važan strateški dokument za Ministarstvo zaštite životne sredine, ali i za Ministarstvo energetike, o čemu ministarka Zorana Mihajlović puno govori i naravno kao predsednica vlade gospođa Ana Brnobić takođe ove ciljeve zelene agende promoviše poslednjih nedelja i mi ćemo nastaviti na tome da radimo. Mi u ministarstvu imamo 6 sektora različitih uz pomoć, da kažemo, kojih upravljamo životnom sredinom. Možda najveća odgovornost jeste na sektoru za upravljanje životnom sredinom. Mi smo postavili
i otkako je ministarka Vujović na čelu ministarstva, jedan od najznačajnijih prioriteta je smanjenje zagađenja vazduha i u tom smislu već od 1. februara 2021. godine mi smo raspisali javni konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje realizacije projekata smanjenja zagađenja vazduha u Srbiji poreklom iz individualnih izvora u 2021. godini i posle toga smo raspisali i konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje realizacije projekata nabavke, zamene, rekonstrukcije i sanacije kotlarnica za grejanje u 2021. godini. Mislim da je ovo značajno, pa bih voleo da pomenem i samo gradove, pošto smo u međuvremenu 10.3.2021. završili te konkurse, pa za 10 jedinica lokalne samouprave izdvojeno gotovo 100 miliona dinara. Kosjerić, grad Užice, grad Kraljevo, grad Kragujevac, grad Niš, grad Vranje, opština Opovo, opština Srbobran, opština Priboj, grad Novi Pazar. U vezi sa konkursom koji se odnosi na individualna ložišta. Kada govorimo o ovom mnogo većem i značajnijem projektu sanacije kotlarnica, imamo 24 jedinice lokalne samouprave, gotovo 200 miliona dinara, grad Valjevo, grad Užice, Odžaci, Bosilegrad, Prijepolje, Paraćin, Svrljig, Bojnik, Negotin, Mali Iđoš, Ub, Irig, Novi Pazar, Leskovac, opština Boljevac, Koceljeva, grad Šabac, grad Kruševac, opština Bački Petrovac, grad Kikinda, Vranjska Banja, Veliko Gradište, Kula, Kanjiža. Već samim tim to je 35 gradova u kojima je ministarstvo intervenisalo samo u prvih par meseci ove godine. Kada govorimo o pošumljavanju zemljišta, pre svega smo insistirali da to budu autohtone vrste drveća i žbunja, pa je tu u pitanju 38 opština i gradova gotovo 100 miliona dinara. Trstenik, Pančevo, Opovo, Smederevo, Valjevo, Zubin Potok, Stara Pazova, Srbobran, Zrenjanin, Vrnjačka Banja, Novi Pazar, Pirot, Inđija, Veliko Gradište, Novi Sad, Leskovac, Apatin, Niš, Sombor, Užice, Temerin, Bor, Vršac, Čačak, Kruševac, Priboj, Čajetina, Soko Banja, Plandište, Kula, Arilje, Čičevac, Irig, Šabac, Kosjerić, Kraljevo, Stari Grad, Negotin. I ono što je bio projekat interventnih, da kažemo, ekoloških mera, jeste projekat zaštite očuvanja voda kao prirodnog resursa. Naravno, pod ovim opštim imenom ne znači mnogo, ali se odnosio na reku Lim u 2021. godini. Sada to već i izgleda kao da je bilo pre godinu, dve, tri, a u stvari bilo je samo pre 2,5-3 meseca taj veliki ekološki akcident. EAS-3, takođe jedan od značajnih projekata, je doneo prvu konferenciju i nacrt programa zaštite vazduha u Republici Srbiji sa akcionim planom u cilju upoznavanja zainteresovane javnosti sa početnim koracima i uključivanje iste u dalji postupak izrade. Ovom prilikom najavljujem i da, kako su me pomoćnici ministarke obavestili, da će u prvoj ili u drugoj nedelji juna u organizaciji, čini mi se, neformalne poslaničke grupe biti razgovora o ovom nacrtu plana, bit će detaljno izložene aktivnosti sa ciljem zaštite vazduha u Republici Srbiji, bit će svi iz nadležnog sektora, bit će sigurno pomoćnica ministra i u zavisnosti od ostalih sekretara i ko bude bio na raspolaganju. Tako da će o ovoj temi biti mnogo detaljnije u narednih 10 dana. Imaćete priliku da razgovarate sa mnogo pozvanim ljudima, da tako kažem, iz struke nego što sam ja. Urađen je izveštaj za Evropsku komisiju, to je period od 7.12. do 31.3. pre svega koji se odnosi na delokrug rada sektora za upravljanje životnom sredinom i sve je to u vezi sa pregovaračkom pozicijom 27. U okviru zaštite prirode, klimatske promene, nastavili smo
sa pripremom uredaba, sa pripremom i raspravama u vezi sa zakonima. Pokrenuta je i procedura i pribavljanja saglasnosti vlade. Ministarka će potpisati kolektivni ugovor za javna preduzeća Nacionalni park Tara, Nacionalni park Đerdap, Nacionalni park Kopaonik i rezervat Uvac. Jedan od većih i značajnijih projekata u okviru programa javnih nabavki jeste usluga utvrđivanja osetljivosti zemljišta na proces acidifikacije za kišeljavanja na teritoriji grada Šapca, opština Bogatić i Vladimirci. Takođe, planira se i potpuna remedijacija i rekultivacija na postrojenja ELIS. I, da kažem, ovaj sektor za prirodu ima svoje velike aktivnosti. Verovatno ćemo narednih meseci ponovo i ministarka i ceo tim biti gosti zbog izmena nekih delova legislative. Kada je u pitanju sektor za upravljanje otpadom i otpadnim vodama, veoma velike aktivnosti, projekti koji su u završnim fazama realizacije, koje veoma intenzivno pratimo, grad Čačak, opština Trstenik, grad Novi Sad, grad Požarevac, opština Nova Varoš, opština Raška, Tutin i delovi, znači, grada Novog Pazara, grad Vranje. Sada zbirno, da bojim se da ne oduzmem suviše vremena, zbirno govorim i o projektima upravljanja vodama i o projektima upravljanja otpadom. Grad Pirot, recimo, idejno rešenje i projekat za građevinsku dozvolu, pa opet opština Nova Varoš izrada projektne dokumentacije za upravljanje, za izgradnju regionalnog centra za upravljanje otpadom Banjica, jedan od velikih crnih tačaka zbog onoga što završi u konačno na reci Drini i na našim branama i hidrocentralama. Opet imamo nešto grad Pirot, grad Sremska Mitrovica, veoma značajna deponija Šabac, Sremska Mitrovica. Sremačva, izvinjavam se, da. Posle toga imamo i ugovore. Veoma je važno da sve ove projekte o kojima govorimo moramo i tehnički da pratimo i da ih kontrolišemo, pa usluge tehničke kontrole različitih projekata za građevinsku dozvolu, Boljevac, Pećinci, Apatin, Bačka Palanka, pa takođe završena javna nabavka kontrole za građevinsku dozvolu i izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, Babušnica, Lapovo, Priboj i Bela Palanka. U okviru sektora za finansijsko upravljanje i kontrolu, naznačio bih samo ovu ukupnu sumu, to i vi naravno znate mnogo bolje od mene, usvajali ste budžet, ali 11,8 milijardi dinara, uključujući sve izvore finansiranja u našem sektoru za finansijsko upravljanje i kontrolu. Obavljeni su i poslovi obračuna naknada, izrade, izdavanja rešenja za naknadu za zagađivanje životne sredine, naknade za posebne tokove otpada i naknade za ambalažu i ambalažni otpad, 266 miliona dinara kroz 1827 rešenja. Ostvareni su i prihodi od naknada u navedenom periodu. Izveštaj ministarstva, uprave za trezor, 1,8 gotovo milijardi dinara. U odeljenju za javne nabavke veoma važne aktivnosti su u vezi sa brodom Argus. Konačno, posle gotovo 20 godina, ako se ne varam, rada i više nerada tog broda, mi ćemo biti u toku leta, čini mi se, sposobni da kažemo da brod Argus sada može da plovi Dunavom, plovi Savom, uzima uzorke i prati kvalitet životne sredine. Vidite da u ovom delu izveštaja odeljenje za javne nabavke gotovo najviše stvari je urađeno u vezi sa brodom Argus. Sektor za nadzor i preventivno delovanje u životnoj sredini takođe jedan od sektora od kada je nova
ekološka administracija došla i posebno ministarka Vujović je očigledno dala zadatak da se konačno uvede red u upravljanje različitim tokovima otpada, u upravljanje kvaliteta životnom sredinom i pre svega u preventivnom delovanju u sektoru zaštite životne sredine, pa samo znači u ovom izveštajnom periodu mi smo izvršili 1060 inspekcijskih pregleda, doneli 77 rešenja, u navedenom periodu podneto je 26 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, 7 prijava za privredni prestup, izrečena je 21 mera o zabranama. U procentima to je onda i nije, da kažem tako, alarmantna i drastična situacija u odnosu na 1060 inspekcijskih pregleda, ali u svakom slučaju i ovim preventivnim delovanjem, jer rešenja podrazumevaju samo izricanje mera, ali je bilo i usmenih mera i preventivnih mera koje sve imaju za cilj da se popravi kvalitet životne sredine. Rad Agencije za zaštitu, naravno, verujem da puno pitanja ima u vezi sa upravljanjem otpadom, upravljanje otpadnim vodama. Mi smo spremni i prenosim vam poruku i ministarstva, mi smo spremni možda da izađemo u susret ukoliko organizujete posebnu temu u vezi sa ovim komplikovanim temama, komplikovanim po vremenu nastanka, po godinama generisanja problema, po načinima finansiranja. Znači, stojimo vam na raspolaganju i takođe da u nekom narednom periodu jednu od tih tema obradimo. Evo sad, samo još dve, tri rečenice kada je u pitanju Agencija za zaštitu životne sredine. Jedna od reprezentativnih agencija, hteo sam da kažem, u ovom delu Evrope, ali ono što direktor Filip Radović radi i ono što kako ga vrednuju u Evropskoj agenciji za zaštitu životne sredine, možemo da sigurno kažemo da je jedna od najreferentnijih i da je lider u ovom delu Evrope. Oni su nastavili, u stvari završavaju izradu izveštaja površinskih voda Srbije od 2017. do 2019. Ono što je najvažnije i najinteresantnije, grupa za monitoring i stanje kvaliteta vazduha nastavlja sa operativnim monitoringom na 37 automatskih stanica i mobilnom stanicom lociranom u Šapcu. Uzorkuju se suspendovane čestice PM10, PM2,5 na 15 mernih mesta. To je ono, postojeći programi merenja su uspostavljeni na stanicama u Čačku i u Beogradu, opet PM10, PM2,5, alergena polena se sprovodi na 25 mernih mesta, priprema godišnjeg izveštaja o stanju kvaliteta vazduha za 20. godinu je u toku, verujem da i to je bio običaj da će izveštaj biti posebno prezentovan Skupštinskom odboru i narodnim poslanicama i narodnim poslanicima ovog odbora. I ono što je, da kažemo, interesantno i za građane Srbije, Republike Srbije, da na sajtu agencije postavljena aplikacija Ukloni divlju deponiju, pre svega kao rezultat saradnje sa UNDP-em, a u cilju ažuriranja baze podataka o divljim deponijama. Znate da taj broj varira od 3.500, 4 lokalne samouprave, to verovatno i znate bolje od mene, lokalne samouprave očiste u toku godine nekoliko stotina divljih deponija, sledeće godine zateknu za neki broj veći od toga što su očistili. Znam da je velika borba i u Šapcu, znam da je velika borba i u Mitrovici, i u Leskovcu, i da na teritoriji grada Beograda je velika borba u obodnim naseljima i sa šutom, ali i sa različitim vrstama smeća. Uglavnom, ako mogu da sumiram u dve rečenice i da time završim, da je aktivnost ministarstva bila velika februar, mart, april, da ima
veoma značajnih projekata u sektoru zaštite vazduha, da će oni verovatno već na jesen dati određene rezultate, da je problem sa zagađenjem vazduha veliki, da ne postoji, iako se možda u javnosti nekada stiče takav utisak ili se takav utisak podgreva, ali iz ministarstva nikada nije nisu dolazile poruke negiranja za ugroženosti vazduha u Srbiji. Problemi su, kao što znate, decenijski, problemi su naravno upotreba fosilnih goriva, problemi su individualna ložišta, na kraju krajeva problemi su i saobraćaj, ali vidite da samo 35 lokalnih samouprava u prvoj polovini 2021. godine je došlo na red da rešavamo bilo kroz individualna ložišta, bilo kroz kotlarnice ili zamenu, tako što ćemo zameniti mazut, loš ugalj ili neke druge energente koji su fosilnog porekla. Verujem da će možda, ukoliko naravno bude mesta u nekom rebalansu krajem godine, biti mesta za još jednu seriju projekata u lokalnim samoupravama i da ćemo ovaj veoma značajan projekat zaštite i unapređenje kvaliteta vazduha nastaviti u 2021. godini, ali svakako i u budžetu za 2022. godinu. Pokazalo se da ono što je ministarka Vujović donela u ministarstvo, novi pristup i nova ideja saradnje, direktne saradnje sa lokalnim samoupravama, daje rezultate i čini mi se da to i lokalne samouprave osjećaju. Izvinjavam se ako sam malo prešao vreme i hvala. Hvala državnom sekretaru Ivanu Kariću zaista na jednom iscrpnom i sadržajnom informisanju članova odbora o stanju, o radu ministarstva za ovaj kvartalni period, gde je naglasio i neke stavove i o problemima iz oblasti zaštite životne sredine koji su više decenijski, a oni su sada na neki način postali i aktuelni, i mi kao odbor ćemo sigurno u saradnji sa ministarstvom organizovati neku posebnu sednicu i dali ste nam tu ideju, ali tome smo i ranije mislili, da se otvoreno razgovara o svim ovim problemima koje tište sektor zaštite životne sredine. Otvaram diskusiju. Da li neko od članova odbora želi reč? Pala Leđugojko, samo ponovo se prijavite. Pala Leđugojko, izvolite. Samo morate ponovo se prijaviti. Ponovo se prijaviti. Hvala predsedavajući, predsedniče odbora, uvaženi gospodine Kariću. Svakako da je zakon o klimatskim promenama koji smo usvojili u prethodnom periodu jedan od ključnih zakona kojim Srbija postavlja cilj, kao i ostale evropske zemlje, to jest cilj ka ostvarenju da Srbija do kraja 2050. godine postane klimatski neutralna. Međutim, u zavisnosti, to jest za razliku od prethodnog izveštaja o radu ministarstva, moje konkretno pitanje upućeno vama je šta se dešava sa izmenama i dopunama zakona o zaštiti prirode. Imali smo priliku da vidimo da je taj zakon bio u proceduri, šta se dešava sa njim, i osvrnuo bi se na kratko na finansiranje, odnosno javni konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje nabavke sadnica i izvođenje radova za pošumljavanje zemljišta. E sad, tu su opredeljena sredstva samo za pošumljavanje autohtonim vrstama drveća i žbunja u cilju povećanja pošumljenosti. E sad, opet moje pitanje vama je zašto ne bismo sadili drveće koje nije autohtono? Jer drveće koje se sadi treba da odgovara zemljištu,
a ne da li je u pitanju autohtona vrsta ili ne. Primera radi, Mađarska je udvostručila procenat pošumljenosti sadeći bagrem i topolu. To je još jedno moje pitanje upućeno vama, ministarstvu. Što se tiče rezultata rada ministarstva, zaista sve pohvale i iskreno se nadam da ćemo i u narednom periodu moći da očekujemo rezultate od ovog ministarstva. Hvala. Evo, ako mogu ja, da li mogu ja, pošto je to iz moje oblasti, zato što je sadnja autohtonih vrsta za pošumljavanje, ne za parkove i za drvoredne sadnice, jedini ispravni način pošumljavanja. Jer jedino autohtone vrste odgovaraju uslovima, ekološkim uslovima naših staništa. Te vrste koje se naveli u Mađarskoj, tačno, one povećava se stepen šumovitosti, međutim, kao bagrem, ona je jako invazivna vrsta i ona izaziva mnoge neprilike kasnije za to što se širi i nemoguće je iskrčiti i na onim površinama na kojima se ona proširi i na kojima ne treba da bude. Tako da je, s obzirom da je to Ministarstvo zaštite životne sredine, sasvim logično i opravdano i sa stručne i ekološke strane da to budu autohtone vrste. Druga situacija je ako se to radi u parkovima, drvoredima i ostalim, tu mogu doći dekorativne vrste, ali za pošumljavanje u cilju očuvanja predelnog biodiverziteta, na šta se odnose ova pošumljavanja Ministarstva zaštite životne sredine, jedino ispravno, jedino logično i jedino u strateškim dokumentima i stručnim dokumentima je opravdano da to budu autohtone vrste. Jesu to pošumljavanja. Ponovo da naglasim, treba razdvojiti od sadnje u parkovima, drvoredima, vetrozaštitnim pojasevima, ali mislim da ovo nije, ova sredstva ministarstva nisu namenjena za ta neka pošumljavanja, sadnju, sadnica možda u parkovima, već su namenjene za pošumljavanje u cilju očuvanja predelnog biodiverziteta i to je sasvim logično. To je moje ovako stručno stanovište, a drugo državno, molim Karića da... Zahvaljujem se. Zahvaljujem se predsjedniku odbora, uvaženi narodni poslaniče. U vezi sa izmenama zakona o zaštiti prirode nije se našlo u ovom izveštaju zbog toga što su brojne aktivnosti bile u mesecu maju. U sledećem izveštaju ćemo detaljno o tome. Znam da su počele konsultacije na nivou sektorskih grupa u okviru ministarstva i intersektorske konsultacije sa drugim ministarstvima koje imaju određene nadležnosti u vezi sa zaštitom prirode, a ne bih mogao ništa što je doktor Rakonjac rekao da dodam, osim da smo mi vrlo obazrivi s obzirom da pošumljavanje nije matična delatnost Ministarstva za zaštitu životne sredine. I ako smem samo jednu malu opasku, ali krajnje neformalno, zbog toga što sam bio na sastanku i štaba za vanredne situacije i čuo podatak da je pošumljenost Srbija, verovatno će zvanično biti vrlo brzo objavljen, ali znatno iznad 30%. Ali to ostavljam nadležnim institucijama. Za mene je bio iznenađujući podatak, a verujem da će Uprava za šume i nadležno ministarstvo vrlo brzo, kad bude imalo potvrdu svega toga, objaviti taj podatak. Hvala državnom sekretaru i hvala gospodinu Pavloviću. Da li još neko želi reći od članova odbora? Da li neko od predstavnika Zelene stolice želi reći? Prijavite se, molim vas.
Radi zapisnika, predstavite se, ja... Da, Zvonko Damjanović. Zvonko Damjanović, građanska čitaonica Evropa i koalicija, zelena koalicija Istočne Srbije. Pozdravljam sve prisutne, zahvaljujem ovom Narodnoj skupštini pre svega za odobravanje sredstava za jedan ekološki projekat u Boru koji se zvao rekonstrukcija topionice i koji, nažalost, nije se pretvorio u to što je trebao da bude. I smatram da bi trebalo da postoje i ti izveštaji o realizaciji tih ekoloških projekata. Vidim da ovde ima dosta i ambiciozna je aktivnost ministarstva, ali realizaciju bi trebalo da pratimo. To je sugestija naš iz zelene koalicije i zelene stolice, jer šta nam se dešava? Mi smo ovde skrenuli pažnju, bili pre jednu godinu i po dana kada se dešavala pokretanje izgradnje rudnika Čukaru Peki. Tada je rečeno to su istražni radovi vezani za otvaranje novog rudnika, pa je onda u okviru tog istražnog postupka rečeno da ne treba raditi procenu uticaja na životnu sredinu. Nažalost, danas se desilo da je tamo krenulo intenzivno sa novim partnerom, kineskim partnerom, u otvaranje rudnika bez procene uticaja na životnu sredinu i sa zagađenjem Borske reke i Timoka. Mi se plašimo i zato smo i napravili tu zelenu koaliciju, da ćemo da sa Timokom, crnim Timokom, da doživimo sudbinu Borske reke koja nas sve opominje i, nažalost, evidentirana je kao najzagađenija reka u Evropi. Zato bismo želeli da ministarstvo, koje u ovom izveštajnom periodu nije ovde dalo rezultate, možda je to neka statistika samo i evidentiranja inspekcijskih nadzora, jer mi smo intervenisali kod ministarke za rudarstvo i energetiku oko mogućnosti rudarskog nadzora, gde je došlo do obustavljanja tih rudarskih aktivnosti na papiru, ali ne fizički. Zašto ovo govorimo? Zato što ovde u izveštajnom periodu mi nismo pomenuli ni ekološki ustanak koji se desio ovde u Beogradu, a koji, nažalost, mi kao organizacije civilnog društva imamo pritisak od stalno građana koji su pod presijom visokih zagađenja i koncentracija sumpor dioksida, PM2,5 čestica i PM10 čestica. I tu bi se isto tako zahvalio Agenciji za životnu sredinu, jer nam je sada prvi put dala alate da možemo da to stvarno i potvrdimo sve ono vreme koje smo tvrdili da imamo zagađenje i da živimo u zagađenju, sada imamo i mogućnost da to potvrdimo. Ali, nažalost, nemamo reakcije koje se dešavaju nakon evidentiranih tih rezultata. Mi na neki način, kako obično se kaže, imamo prebrojavanje mrtvih nakon godinu ili dve godine kada se usvajaju završni izveštaj ili ovakvi izveštajni period i gde konstantujemo da je došlo do prekomernog zagađenja vazduha u Boru. Ali nemamo intervenciju nadležnih organa i sve više se stiče utisak da je država zaboravila na taj prostor i suspendovala svoje zakone na prostorima Istočne Srbije u zoni rudarenja. Ja bih vas zamolio, kao što ste imali veliku odgovornost kada ste pokretali postupak vezano za rekonstrukciju nove topionice i tog ekološkog projekta, da i danas pokrenemo novu aktivnost na formiranju jedne ekološke komisije koja bi obišla te prostore i uverila se o degradaciji životne sredine koja je u velikoj meri. Ja nisam namerno hteo, mada je bilo predloga od naših članova, da ponesemo i fotografije i da vam podelimo fotografije, da vidite da to ne može da se radi bez procene uticaja na životnu sredinu i bez postavljanja jasnih parametara za merenje kvaliteta vazduha i vode na prostorima oko Bora. Tako da bih vam se u to ime posebno zahvalio. Znam da postoje tu mlade snage koje su zainteresovane da to rade, pre svega i u Agenciji za životnu sredinu, a imam poverenja i u današnjeg
izvestioca Ivana Karića, smatram da ćemo zajednički sa civilnim sektorom da to odradimo. Jer u slučaju kada nema dijaloga i nemamo dogovora o tome, onda nam se desi narod na ulici i onda imamo nešto što ne želi niko od nas, pretpostavljam da imamo konfliktne situacije. Evo, još jednom vam hvala na mogućnost da vam prenesem poruke građana Bora, koje mi zastupamo, i Istočne Srbije, da je tu nam je i Zaječar, jer se Zaječar plaši sada za svoju Popovu plažu i svoje arteške bunare, i Udruženje za česme nam je isto dalo ovlašćenje da zajednički ovde nastupimo u želji da zaštitimo Borsku reku, odnosno Brestovačku reku i reku Crni Timok, koja se uliva u Dunavkasti. Hvala. Hvala gospodinu Damjanoviću. Pre nego što možda gospodin državni sekretar Karić bude odgovorio, samo da kažem da ćemo mi u sklopu današnje diskusije i na neki način usaglašenih stava održati neku posebnu sednicu povodom aktuelnih tih tema iz oblasti zaštite životne sredine, tako da to samo da kažem. Izvolite gospodine Karić. Poštovani predsedniče, uvažene narodne poslanice i narodni poslanici, uvaženi gospodine Damjanoviću, kao što znate, svih ovih koliko god godina se znamo ili decenija, mi nismo ljudi koji se libe da zavrnu rukave i da se uhvate u koštac sa problemom, tako je i nova ekološka administracija. Govorimo o problemu, i sami ste pomenuli, najmanje tri sektora: vodoprivredu, rudarstvo i zaštitu životne sredine. Mogu samo da vas uveram da je koordinacija između ova tri ministarstva veoma značajna. Bilo je veoma, kako bih rekao, ekstremnih aktivnosti ili neuobičajenih možda do sada ili u prethodnom periodu za Republiku Srbiju, da i rudarska inspekcija i nadležni ministar za rudarstvo i energetiku i nadležni ministar za životnu sredinu, u ovom slučaju su obe ministarke, se oglase i povuku veoma drastične mere kada je u pitanju Bor. I nismo imali suviše, da kažemo, respekta kako se koja kompanija zove, nego šta i kako radi u Republici Srbiji. I opet, izvinjam se na jednom poređenju, vi znate da ja živim u Obrenovcu i da na kraju krajeva sam verovatno na ovom mestu zato što sam se rodio u Obrenovcu pored dimnjaka termoelektrane u Obrenovcu, ali otišao sam skoro kod doktora i imam visok holesterol. I doktor, ja sad kažem njemu, dobro doktore, znači ja popijem tu pilulu i više nemam holesterol. A on kaže, e pa ti si 45 godina ulagao u taj holesterol, a sad hoćeš jednom pilulom da ga rešiš. Možda nije dovoljno umesno poređenje, izvinjavam se, ali zagađenje u Srbiji nije od juče. Zagađenje u Srbiji nije od pre 5 godina, zagađenje u Srbiji je od pre 50 godina. Onog trenutka kad su otvarani svi ti rudnici, kada su otvarane sve te elektrane, verujte da niko nije mislio ni na Borane, ni na Obrenovčane, mislio je samo da prebaci normu u onom vremenu socrealizma i da niko još uvek sasvim pouzdano nije izračunao koliko košta neprespavana noć jednog roditelja, koliko košta odlazak u Tiršovu u toku noći, koliko je manji radni učinak tog roditelja sledećeg dana ako radi neki odgovoran posao, ako je lekar, ako je učitelj, i vrlo dobro su nam poznati ti problemi. Vidite da su aktivnosti i ministarke Vujović i aktivnosti ministarke Mihajlović veoma značajne u oblasti nadležnosti i rudarske inspekcije i s druge strane inspekcije za zaštitu životne sredine. Počeli smo, znači nam vaša podrška, znači nam i pre svega vaša teška pitanja i
da kažem, želja da možda brže, značajnije, drastičnije popravimo životnu sredinu, ali moramo da našu životnu sredinu, nažalost, lečimo danima, nedeljama, mesecima, godinama. I ovo što je uvaženi narodni poslanik rekao, da znamo šta želimo 2030. 35. i 50. koliko god to daleko zvučalo, i evropski planovi su dugoročni i verujemo da prelazak sa fosilnih goriva na obnovljive izvore može da bude veliko poboljšanje, a sa druge strane da ni jedan projekat neće moći da izađe iz Ministarstva zaštite životne sredine ukoliko zahteva procenu uticaja i studiju na životnu sredinu, da izađe bez tog dokumenta. Dešava se, naravno, i to na terenu, da pod plaštom istražnih radova ili istražnih aktivnosti postoji deo eksploatacionih, da postoji za određene tipove rude potrebne velike količine istražne rude da bi se utvrdili precizni sadržaji. S jedne strane moramo da mislimo na privredu Republike Srbije, ali opredeljenje, očigledno opredeljenje nove vlade i našeg ministarstva da razvoj privrede ne može da ide na uštrb kvaliteta životne sredine. Hvala. Hvala gospodinu Kariću. Da li se još neko javlja za reč? Ako mogu, ja. Evo, pomeni ću lepi. Je ovdje. Prvo da se predstavim, Nikola Egić, predsednik Udruženja reciklera Srbije. Zahvaljujem se odboru na upriličenoj, što mi je upriličeno da budem ovde prisutan, da mogu da kažem svoje viđenje vama, ovaj, poslanicima i uopšte članovima odbora, kao i gospodinu Ivanu Kariću, predstavniku Ministarstva životne sredine. Administracija, kako je i sam gospodin Karić pominjao, nakon promene je napravila velike pomake, velike korake i mi smo im zahvalni na tome. Doći ćemo, nadam se, uskoro do tih ciljeva koje treba da ispunimo. Molio bi da to identifikacija problemi, da pokušamo da budemo što efikasniji i što brži. U izveštaju stoji da je pravilnik o izmenama i dopunama, parafraziramo, ovih dozvole za izvoz i tranzit opasnih i ostalih otpada, kako ste gospodine Kariću rekli, počećete. Ja vas molim da to počnete što brže, da izdajemo te dozvole, jer smo kao nacija, kao država u problemu sa pre svega opasnim materijama koje ne možemo da izvezemo, a imamo mi operateri sa dozvolama rešenje i pokušavamo da to što pre zbrinemo, izvezemo iz države. Slična situacija je i sa poglavljem 27, gde ste vi, gospodine, prvi čovek. To je izuzetno dobro i ja sam srećan što države članice odgovaraju na naše, vaše upite. Plaši me malo da nismo operativno spremni da ispunimo postavljene ciljeve. Razlog zašto to kažem, podržavam ovu aktivnost inspekcijskog sektora i to je stvarno potrebno i neophodno bilo da se to uradi, ali je bilo malih tu zamena teza, da tako kažem, šta su evropski standardi, a šta naše zakonodavstvo omogućava i dozvoljava, pa i lično sam se i vama na tu temu obraćao. Identifikovali smo više zakonskog okvira, zakona, pravilnika, uredbi koje smo mi na nivou udruženja identifikovali i dali konkretna rešenja. Na tu temu smo se obraćali vašem kolegi, gospodinu Aleksandru Dujanoviću, i bilo bi dobro da što pre pokušamo da iznesemo te naša zapažanja, te naše stavove, kako bi mogli da budemo operativniji, efikasniji i što brže da ostvarimo to što treba. I samo još jednu malu konstataciju. Rebalansom budžeta je
životna sredina dobila 11,8 milijardi, što je izuzetno dobro i to podržavamo i to je lepo i treba što više toga novca da se odvaja. Međutim, podsticaji i za posebne tokove otpada, nažalost, su smanjeni sa različitih nivoa koji su bili u nekim prethodnom periodu. Zakonom u budžetu za 2021. spušteni su na dve milijarde. Plaši me da to nećemo mi, operateri koji se bavimo tretmanom, reciklažom svega toga, moći da do kraja godine budemo efikasni i da sav otpad koji nam se ponudi da tretiramo, da recikliramo, da valorizujemo opasne materije i da te opasne materije, kako si malo pre rekao, izvezemo i da ih ovde ne zadržavamo. Još jedna mala molba, molio bi ako je ikako moguće konkurs o podsticajnim sredstvima da se raspiše što pre može, jer mi od 1. januara tekuće godine, evo punih 5 meseci, radimo, operativni smo, a ne znamo kriterijume, uslove koji će, ne daj Bože, biti drugačiji od prethodnih godina. Fokusirani smo i reper nam je prethodna godina, ne daj Bože nešto drugo da se desi, onda mogu da budu ozbiljni problemi. Hvala, toliko od mene. Hvala gospodinu Egiću. Ivan, izvolite. Ivane. Zahvaljujem se, uvaženi predsedniče. Mi smo jedan deo ovih uredaba i pravilnika doneli, uredba o listi neopasnog otpada za koji se ne izdaje dozvola, sa dokumentacijom koja prati prekogranično kretanje, 36.21, znači sve su u vezi sa aktivnostima u toku ove godine, uredba o izmenama i dopunama uredbe o listama otpada za prekogranično kretanje, sadržini i izgledu dokumenta koji prate prekogranično kretanje otpada sa upustvima za njegovo popunjavanje. Izgleda da mi sledi uskoro i problem sa čitanjem, tako da uredba o utvrđivanju liste pravilnik o izmenama i dopunama o sadržaju dokumentacije koja se podnosi uz zahtev za izdavanje dozvole za uvoz, izvoz i tranzit otpada, pravilnik o izmenama i dopunama pravilnika o kategorijama, ispitivanju i klasifikaciji otpada. To su sve nove uredbe ili pravilnici koje smo doneli, a u vezi su sa otpadom. Izvinjam se, doneti pravilnik o kategoriji otpada? Da, da. 39/21. Znači izmene i dopune. 39/21 službeni glasnik. U vezi sa zahtevima oko poglavlja 27 imamo, naravno, trenutak otvaranja poglavlja ne znači isti trenutak i ispunjavanja svih zahteva i kriterijuma Evropske unije. Mi smo, to sa sigurnošću mogu da tvrdim, spremni kao država da otvorimo poglavlje 27, posle toga ide pregovaranje, pripremanje i ispunjavanje dogovorenih ciljeva i usaglašenih ciljeva u tom sistemu pregovaranja. Jedan deo pitanja, da kažem, možemo uz zapisnik sa odbora da pripremimo eventualne odgovore. Nemam kompletno sve odgovore na sva vaša pitanja. Na prvi pogled 2 milijarde zvuči jako mnogo. Na drugi pogled 11 ili 12 godina korišćenja, je tako, po te 2,5 milijarde zvuči još mnogo više i s pravom građani, pre svega s pravom, očekuju od države rezultate, ali s druge strane država s pravom očekuje rezultate za te novce koje dodeljuje reciklerima i tako dalje za taj fantastično velik novac od preko 25 milijardi za ovih desetak godina. Tako da moramo da radimo zajedno i na prevazilaženju i na rešavanju problema. Moja vrata su uvek otvorena, verujem da moje kolege takođe. Ne možemo uvek, ili ne može svako od nas uvek da reši i da pomogne u rešavanju svakog problema. Nemamo, nažalost, ni svi
alate ili znanja za rešavanje svih problema, ali kad postoji dobra volja, trudit ćemo se da sve probleme rešimo, ali su problemi tako veliki i nagomilani da nam treba puno zajedničkog rada i napora da ih rešimo. Hvala. Hvala i gospodinu Regiću i gospodinu Kariću. Da li još neko želi reći? Ne. Zaključujem diskusiju i zaista se zahvaljujem i svim učesnicima u ovoj diskusiji i o informaciji o radu Ministarstva za kvartalni period, koja je bila veoma sadržajna, iscrpna, bili su i pitanja otvorena i takođe odgovori jasni, i volim kada su ovakve sednice, jednostavno imaju svoj smisao i sadržaj, kada nisu samo formalnog tipa, i lepo je to. Zaključujem diskusiju i predlažem da Odbor za zaštitu životne sredine podnese Narodnoj skupštini izveštaj da je saglasno članu 229 Poslovnika Narodne skupštine razmotrio informaciju o radu Ministarstva zaštite životne sredine za period februar-april 2021. godine i odlučio da je prihvati. Stavljam ovaj predlog na glasanje i molim vas da se izjasnite. Ko je za? Jednoglasno konstatujem da je ovaj predlog usvojen i da smo usvojili informaciju o radu Ministarstva zaštite životne sredine za period februar-april 2021. godine. Otvaram drugu tačku dnevnog reda, raznu. Pod ovom tačkom, kao što znate, 5. jun je Svetski dan zaštite životne sredine, pa smatram da Odbor za zaštitu životne sredine treba da obeleži ovaj važan datum i da skrene pažnju javnosti na potrebu očuvanja životne sredine. U skladu sa tim, sledeću sednicu odbora sazvaću za petak 4. jun 2021. godine, a održat ćemo je van sedišta Narodne skupštine u Sremskoj Mitrovici. Zbog epidemiološke situacije u ovom sazivu Narodne skupštine do sada nismo održavali sednice van sedišta Narodne skupštine, pa će ovo biti prva sednica van sedišta. Da li neko od članova odbora ima neki predlog? Može eventualno gospodin Tome Janković da nam kaže samo par rečenica uvodnih, bez konkretnih dokle je stiglo sa pripremama za ovu sednicu. Hvala, poslanik Tomislav Janković. Izvolite, Tomo. Želim da se zahvalim što ste izabrali upravo grad u kojem ja živim za prvu sednicu odbora van sedišta Skupštine Republike Srbije. Ja sam u dogovoru sa gospođom Bašić i naravno sa vama, predsjedniče, utvrdili smo agendu za taj dan. Dolazi se u 12 časova će ta sednica početi u Sremskoj Mitrovici obeležavanjem Svetskog dana zaštite životne sredine. Zatim ćemo razmatrati jedan predlog koji ide iz Sremske Mitrovice, to je pokretanje neformalnih zelenih odborničkih grupa po lokalnim samoupravama, i grad Sremska Mitrovica je podržao taj jedan projekat koji Regionalna razvojna agencija Srem, koja je upravo i formirana od svih 7 lokalnih samouprava sa Sremskog upravnog okruga, podnela SDC u Švajcarskoj razvojnoj agenciji za finansiranje, i bit će vam predstavljen rad regionalne deponije Srem Mačva, koja je na prostoru našeg grada, obuhvata prikupljanje i obradu, preradu otpada sa prostora grada Sremska Mitrovica, grada Šapca, i skoro nam se priključila i opština Ruma. Biće nam predstavljen rad dve nevladine organizacije iz našeg grada na temu gljivarstva ili problema koje oni imaju, a uvaženi profesor Rakonjac je prošle nedelje bio naš gost u Sremskoj Mitrovici kada su imali svoju izložbu. A druga nevladina organizacija se bavi jednim projektom trenutno, to je prikupljanje pesticidnog otpada, odnosno ambalaže pesticida, ako sam se dobro izrazio, nadam se da jesam. Yes. I onda ćemo posle sednice
obići Sremsku Mitrovicu i još neke stvari, da vam sad ne iznosim detalje, neka to bude jedno lepo iznenađenje i naravno specijalni rezervat prirode Bara Zastavica, tako da ste svi pozvani, dobrodošli i nadam se da ćemo imati jedno, pre svega, uspešan rad u Sremskoj Mitrovici, ali naravno, i jedno lepo druženje u gradu na Savi. Za gospodina Karića uvijek je otvoren poziv. Hvala. Hvala uvaženom poslaniku Tomislavu Jankoviću što je prihvatio da se organizuje jedna ovako važna sednica odbora van sedišta Narodne skupštine. Samo da napomenem da ne bude zabune, sednica se održava 4. juna, zato što je 5. juna subota, pa jednostavno možemo jedan dan pre samo zvaničnog dana obeležavanja da ćemo tada organizovati tu sednicu. Takođe, ovo će biti samo prva sednica našeg odbora zaštite životne sredine. Planiramo da možda na jesen kod gospodina Bogatinovića, zamenika predsednika odbora, takođe organizujemo jednu sednicu odbora u Leskovcu, isto pod pokroviteljstvom UNDP-a, tako da sa kojima smo počeli da imamo dobru saradnju u ovom novom sazivu, tako da su ova zasedanja odbora van sedišta Beograda veoma značajna, jer i sama intencija jeste da narodni poslanici budu što bliže građanima, onim građanima koji su ih izabrali. Mi smo narodni poslanici, predstavnici naroda, prema tome u Narodnoj skupštini, prema tome mi treba da budemo bliže građanima i da čujemo njihova pitanja, njihove predloge, savete, sugestije i sve što je potrebno. Povodom druge tačke dnevnog reda, nema da li žele neko reći još? Zaključujem. Izvinite. Ja sam teo da vam pozovem ispred civilnog društva da organizujete jednu sednicu u Boru, gde bismo vam i bili domaćini nevladine organizacije u Boru ili Zaječaru, gde vama odgovara. Pod jedan i drugo da predložimo da možda zajednički pokrenete i dali ste mogućnosti neki ekološki ekobilten, kako bi sve ovi izveštaji malo opširnije sa ovim temama došle do svih građana. Hvala na pozivu da i tamo organizujemo sednicu, ali sve zavisi od UNDP-a, organizacije koja finansira ove naše sednice van sedišta, tako da videćemo, tu smo u kontaktu, smo svi zajedno, pa ćemo znati detalje uskoro. Pa ništa, zaista zahvaljujem se na sadržajnoj sednici Odbora za zaštitu životne sredine. Zahvaljujem se državnom sekretaru gospodinu Ivanu Kariću isto na sadržano iscrpnom izlaganju, diskusiji, odgovorima na pitanja narodnih poslanika i predstavnika Zelene stolice i šta, vidimo se uskoro 4. juna. Hvala. Hvala svima. Hvala.